Slatko carstvo u nedeljnom popodnevu vama preporučuje kolače. Slatka zadovoljstva stižu iz slatkog carstva. U njihovoj ponudi su kolači, torte, slane torte i rolati, kao i veliki izbor salata. Vrše i dostavu na veće količine. Posjetite ih u ulici Kralja Milana broj 12. Sve informacije možete dobiti na broj telefona 063-8549-491. Mi smo pre nekoliko dana bili u ovoj poslastičarnici i zabeležili priču o njihovoj slatkoj ponudi. Ovo je samo jedan deo ponude, odnosno izbor zadovoljnih korisnika njihovih usluga. Oni su želili ove torte i kolače, pa pogledajte kako su vešte ruke Slavice Vasić i njenih saradnica pripremile za ovo slavlje.